Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete popravku New Holland kombajna i to jednog ozbiljnog kvara, do sada najozbiljnijeg što smo imali od kad sam kupio ovaj kombajn i od kad smo napravili nekih 2300 radnih sati. Sad ćete vidjeti šta je kvar. Ovdje je već skinut je kaiš. Sad da li smo skinuli prek dan kad smo malo ovdje izduvavali. Uglavnom, ceo problem je sa ovom remenicom i ovom osovinom. Kao što vidite, evo vidite koliko to ima lufta. Znači pojela nam se i remenica i osovina, prednja osovina slamotresa. Tako da sada to pokušat ćemo da pripremimo, da uradimo za sezonu, da možemo normalno da radimo ječam i pšenicu. To je nekako radilo jesenas, međutim pošto je remenica, vidite, ovako bacala, senzor je prijavljivao ovaj ovdje da gube se obrtaji, a i nije bezopasno, može možda doći do nekog većeg kvara. Tako da ćemo sada pokušati to da skinemo, da obradimo remenicu i osovinu, pošto novo je skupo, mislim da može to sve da se obradi i tako bi trebalo da otklonimo kompletan ovaj kvar. Znači krećemo prvo od skidanja remenice. Ajde Miko. Ta remenica sad, pošto je tako, kako da kažem, razjela se, trebalo bi da lako ide. Znači prvo ide ovaj seger dole. Ima platna. Seger ima platna, jedna kao neka odstojnik. Ne ide baš... Neće, samo čuj da imamo ovdje mali šacik, jer sad ću ja to da izvadim tu platnu da ne upada u ovaj kanal. Evo je. To. Mi ide samo što zaglavljuje jer se pojela. Evo i kajla ispala, evo vidite dole. Kajla. Nju smo stavljali ono novu. Nju smo stavljali novu, ali ne vredi pošto... No da je više i ona se ovdje izjela. Da, oštećena je kajla, oštećeno je sve i sada je tu za nekih 3-4 mm pojedena. Okreni ovo da pokažem taj žlijeb koliko je pojeden. Pojedena je i sa strane, ajde. Ajde. Još malo. Ajde još malo. Još. Dobro je. Evo vidite sad koliko se tu razjelo. I zbog tog lufta pravi štetu, oštećuje ostale te habajuće delove, tako da prinuđeni smo da to radimo, da popravimo. Sad će Mika raskačiti senzor obrtaja. Evo ga, pa nije nek ima ovu gumu za protiv vlage i to sve, pa ide teško, viš da ušala prašina svude. Ok, evo, rasklopljen je senzor i sada možemo nastaviti sa skidanjem ovih šafića koji nose ovaj ležaj. Raspuštam ove šafove koji nose kućište ležaja. Nemoj popušta to. Ne? Ne. Prvo slamotre si mora da se izimu. Dobro, znači Mire kaže da se ipak prvo slamotresi reše, tako da ipak ćemo ovo sad prekinuti. Evo vidite sad što je Mika izbacio gore sa slamotresa. Verovatno zadnji dan nije radio kako treba već kombajn, to jest ta osovina se nije okretala traženom brzinom i nije uspevala da postigne da izbaci dobro ovu kukurzovinu. Tako da evo, ostalo je gore, ima još dosta. Mi kad smo izduvavali kombajn, zaboravili smo to uopšte da pogledamo, kad smo Mika i ja izduvavali ga na kraj sela, tako da to nismo izbacili i sada nam ništa drugo nije preostalo nego da ovdje po dvorištu pravimo haos, a pokušat ćemo sada da ne ispraznimo baš potpuno, nego čisto samo da podignemo slamotrese da možemo da oslobodimo osovinu. Stavili smo ovaj veliki sunđer od nekog kreveta, ne znam šta je. Imamo, dobro je da sam se setio da kombajn kad se da ovaj kontakt ima svoje osvjetljenje nazad i imamo ovu bateriju njegovu, to jest ne bateriju, nego ovo svetlo njegovo koje može da se priključi svuda, možda čak i ovdje unutra negdje ima priključak, a Mire? Za struju. Nije ni bitno, uglavnom sad će Mika to da odvija, ali ovako, ako nastavimo s ovakvim održavanjem kombajna,
možemo slobodno staviti ključ u bravu. Kako se to sve održava, nemamo mi svi sreće kao Mire što mu je Stevica održavao godinama traktor, Mire mu oterao polu krš, ovaj mu održavao traktor, sve je bilo novo, čak na kraju mislim da i nove gume dobije, jel? Da. Mika odvija znači srednji slamotres. Jel ide? Pa ide, samo moram polako da im platne ne spadne. Da, pa evo ti to ubacuj u kutiju. Jedan. Pošto nisu uslovi baš kako bi trebalo. Malo ga samo gužnjava, a ne možemo se ja puštati. Dobro, ništa nije. Šta misliš da ja tu treba da se uđem? To... Vidi ako nađeš od prošle godine Mire, tu što je ispala jedan šaf i jedna ova platna. Da li je, ne vjerujem ja da to bi ispalo iz ovog Sabine ravni. Kao što sada verovatno vidite, jako je nezgodno. Ovo ili mi ne radimo kako treba, ili ima neki drugi sistem. Uglavnom Mika se baš muči, izuzetno malo prostora ima i još šafovi se okreću gore. To su torbani sa četvrtkama koje ispadnu čim se malo otpusti šaf. Nismo našli za sad rješenje i jako sporo ide i patnja je. Evo, oslobođeni svih 5 slamotresa. Sad ćemo vidjeti kako ćemo da podignemo. Kažem vam, veliki nam problem predstavlja što su slamotresi puni mase. Nismo mogli da istresemo jer je proklizavalo. Nismo mogli da dobijemo te obrtaje da se isprazni. Kombajn je bio prazan, sem slamotresa. Nije bilo mase. Tako da sad moramo smisliti kako ćemo gore da ih podignemo da možemo da izvučemo sovinu. Sad ću gledati. Pa izgleda ok, sad ćemo vidjeti ovdje, vezivat ćemo jedan po jedan dizati i vezivati. Sad tu meti onu prečaku pokretu. Da, preko štaflu i... Jel može da se pomera osovina pa da se oni izbace gore da stavimo... Sad mogu taj prvi do tebe da podignem i ovaj do Rajka. Onda ćemo ih zakrenuti pa ćemo ova druga. 3. Ja, jel možda vezivaš tu za njih nekako? Sad ću naći, mora da može, ima, da ima. Evo vidite, posle 1 sat i po vremena patnje, slamotresi su podignuti i vidite da je osovina oslobođena i sad nam ostaje da odvrnemo šrafa i da skinemo kućište. Ima 2 kućišta što drže ležaj i onda ćemo polako da izvučemo osovinu i nosimo je na obradu i osovinu i remenicu i nadamo se da će to sve ići lako. Sad vidite, jedan od velikih problema nam je ono što sam rekao, što su nam slamotresi puni kukurzovine, nažalost to sad nismo mogli nikako da istresemo, nego se ovdje patimo i bit će možda problema kad budemo to sve sastavljali, ali za sad nam je bitno da to obradimo, da pripremimo za rad. Evo, sad možete vidjeti, znači iza ovog elevatora za ovršenu masu nalazi se to kućište koje mora da se odvrne i sada Mika mora ići da drži kontru pošto se okreće. Mika ne voli, on ima strah jako od prašine. Ajde, kreći. Sad vidite ona 4 šafića, znači mislili smo da se neće okrećati, međutim pošto nema šta da ih drži, naravno da se okreću, ali ništa ne ide olakšano, sve što god možda nam se oteža, otežano je. Tek teško dolazi kad budem trebao da vratimo to sve. A ne, izbacimo slamotrese, ubacit ćemo da bude aksijalac, a Mire? Pa bolje. Jel komplikovano, Mire? Ništa komplikovanije od tebe nema. Ajde, koji ćeš pan Hilsna okreći? Čekaj. Vidite da smo mazali redovno, Mire kaže nije mazano, s obzirom zato on ne zna kad se maže, jer on ne učestvuje u tome. Ne vredi. Pa Perica ide da šparta. Evo sad ovdje, dok imao sam neki obaveza, morao sam da odjurim i u međuvremenu Mire i Mika skinuli su, vidite, 2 šafa, mislim nema tu neke filozofije, ne moramo to baš da vam prikazujemo sve detaljno, uglavnom, znači potpuno isto se skida ovo kućište, tu ima
segeri i kad se skinu segeri izvlači se osovina. Evo vidite ovaj seger što je Mire skinuo i tu je kompletno ovo kućište i evo vidite ležaj da je podmazan, to smo redovno podmazivali. Mada bih ja promijenio za svaki slučaj. Jer mi se čini kao da on malo tu ima nekog lufta. Ovo je platno neka. Što to čuo? Boliraj. Aha. Viš. On je tu kao neki aksijalni, šta je to, ili on tako treba da ima kao... Nemam pojma, uglavnom to su skinuli dok nisam bio tu, ostala nam još ona strana i završeno je rasklapanje i izvući ćemo konačno osovinu. Ovo nešto ne ide. Original Zmajev radavcige za ležajeve. Ali to još dok je Zmaj radio samo avione. Pre Drugog svjetskog rata. I onda ga je Miretov pradeda ukrao. Moj tata. Tata ukrao. Ne već koliko košta, ali pitanje je koji je to više kvalitet. Evo. Skinuto, oslobođena osovina. Pali jedna kuma. Pa kad je sad ispala garant na zemlji. Beži Mires, mora odmah tu da izgaciš. Normalno. I sad još samo ostalo da se izvuče. Pali? Nema onda od njega ništa. Vađenje osovine. Ovako. Pusti je dole, polako se izvuci. Evo ga. To je to. Evo vidite koliko se to razjelo. Nemoj je bavati sad. I sad nadamo se da će osovina ići na obradu i da ćemo uspjeti to da popravimo. Evo za vikend nam je majstor obradio ovu osovinu i urezao novu, aj Miko kreni. Urezao vidite novi žleb za kajlu. Osovina je sada dovedena na nulu i trebalo bi da funkcioniše što se tog tiče kako treba. Što se tiče ove remenice, remenica nije oštećena, ona je bila prošle godine rađena, izbijan je, ubačena je metalna čaura, remenica je od gusa i ovdje se samo malo pojelo gdje je kanal za kajlu je malo pojedeno, međutim to nismo sada ništa radili pošto za probu kada smo je nabili bila je prilično pasent i nadamo se da će funkcionisati. Što se tiče kućišta ležajeva, jedan ležaj nije valjao, a za svaki slučaj promenili smo oba, to su neki 12.06 ležajevi i otprilike to je to. Sada ćemo da vraćamo osovinu, trebalo bi da bude sve u redu. Evo krećemo sa vraćanjem osovine, znači to je prvi posao, onda će ići zavrtanje ležajeva i onda kreće ova ozbiljna zezancija koja možda bude, a to je vraćanje slamotresa. Rekao sam da je tu problematično što je jako nepristupačno i Mika se baš namučio da skine, verovatno će još gore biti da ih montira. Uglavnom treba sad prednji kraj da progura kroz rupu, evo vidite ovdje sad prednji kraj, to je prednji levi kraj, sad lagano i desni. Tako. I to je to. Sada bi trebalo da je to u redu i da to možemo sad ovaj deo s polja uraditi, pa ćemo se vratiti onda ponovo unutra u kombajn. Mire on nije čuo za magnet i to. Ovdje je nagurana osovina i Mire je stavio kućište. Ovo od gore kapicu, ali nije trebao da bi mogla da se drži kontra. Uglavnom sada stavljamo ležaj na drugu stranu osovine. Sad ćemo da vidimo, znači osovina je za 1/10
tanja na početku, da bi se lakše nabio ležaj i sad ovaj deo gdje treba ležaj da uđe, tu će trebati malo da se udari, nadamo se da će ići kako treba. Nismo ga baš lako skinuli. Evo, završio se i ovi šafići, nabili smo ih 2-3 udarca ovaj ležaj, nadamo se da je dovoljno. Mire kaže da jeste. Mire, ja koliko znam, ležajevi se stežu unakrsno i ove kućišta, ako smijem da kažem samo. Miko, gornji. Evo vidite, niko me ne sluša, iako sam ja u stvari tu skoro majstor. Skoro. Evo. Čijesta deca kapi. Evo vidite. I ne znate vi kako je meni. Donji Miko drži. Došli smo do nabijanja kajle. Gledaj, ajde kucni i naprijed tamo. Ne treba naprijed. Dobro. I sada ide remenit, sad ćemo da vidimo da li je dobro, jer nećemo ništa podmazivati. Možda podmaži? Ajde. Ovo je tu da prosperite tole po koja iše ima. Daj ova malo. Unutra? Treba. Ajde, samo malo tu. Dobre. Ko maže, taj se vozi. To je nekad bilo pravilo. Šta ti je? Šta samo ispuštaš te zvuke? Ljudi kad budu gledali video, misliće ko zna šta ti radimo. Ovo veliko što vidi, to je Miretova glava, nije to ništa, nijedan deo. Ajde drži. Čije to čeksi? Ajde sad s mene. Božića neki pokrani, ajde drži. Pa i neću me. Neću da držim. Drži, ajde, neću ja. Miko udri. Ne mogu ja Pa snimati. beži, brete. Ajde, drži. Bežaš. Ne boj se. Ne daš da. Sakri se iz ove stijeli. Ne daš da. Pa ne, kad mi nisko mi je. Ajde, drži. Da iskopamo rupu. Drži, ajde. Jedno dva ašova te kopam. Jel ide? Ajde. Hajde viš da se skoncentriš, sad drži dobro. Ali malo sad. Samo onaj egipatski tip na cim. Samo. Prckaj, jebem te u prckanje. Jel dobro, aj vidi. Nemojte snimati te gluposti. Ja gledam šta u prcka, ko da je Mirković. Tako su Egipćani klesali kamenje, malo po malo i napravili piramide. Tija voda breg roni, da vidim koliko treba. 5 milimetara. Mire, šta ti kažem? Srećeno. Sakri si za cijeli. Jel meže? Ajde. Stani. Evo, namontirana je remenica, uspjeli smo, i lakše nešto sam očekivao, stavili smo 2 platne i seger i otprilike to je to. Ostaje nam slamotresi i onda da radimo naravno adaptaciju. Uglavnom za sada ide dobro. Evo, sad je ovdje komplet završena i ova strana, vraćena je ova šolja od kućišta od ležaja, stegnuti su šafovi i možda se pređe na vraćanje slamotresa na svoje mjesto. Evo, slamotresa smo se vratili, privrnuli šafove i sad treba da ih podesimo i da stegnem šafove. Malo je nezgodno, a možete vidjeti, ali nekako ćemo uspjeti. Slamotresi su vraćeni na svoje mjesto, zavrnuti. Mika je pokušao da nađe negdje da budu podjednako udaljeni jedan od drugog. Nadamo se da neće kačiti, da neće biti nikakvog štelovanja. Evo vidite, za sada kad se ručno okreću. Ajde, okreću.
Dobro, padaju po glavi. Dobro, ovo funkcioniše. Ostalo nam je da... Ajde da izađemo odavde. Ostalo nam je da podmažemo ove dva ležaja što smo menjali. Mi smo sad počeli već da radimo adaptaciju, a ležajeve nećemo kaiš vraćati dok ne budemo ručno to izokretali. Evo, kao što možete vidjeti, blinde smo skinuli i radimo adaptaciju. Tu imamo još možda 2 sata posla i kombajn će biti spreman za ove radove. A što se tiče podmazivanja, rekao sam, znači to ćemo morati malo ozbiljnije da podmažemo, pošto ja mislim da smo napravili grešku što nismo ležajeve napunili sa mašću pre nego smo ih vratili u kućišta, posebno pošto sa ove strane gdje smo imali problem dosta se teže podmazuje. To je to za ovaj video. Nadam se da ste vidjeli kako se radi ova osovina. Znači tako se isto i kad se menja nova, naravno i nova remenica, mi smo sad ovo pokušali da repariramo. Nadam se da će funkcionisati barem 1 sezonu, možda bi moglo i 2 da izdrži, ako ne, poslije ćemo uzeti novu. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!